Šta be? Kad imaš to tijelo? Ne. 126, to je sam. 130 sam imao. Ovdje. Pazom, ja sam se sad puno ugojao. Na zadnjih godinu dana nikakve dijete, ništa nisam držao. Sad sam pokušao ko bjagi. Ali, ovdje sam imao 130. Nekoliki podvrlek sam imao. Mm-hmm. Kao, ja sad imam 120 i nemam toliki podvrlek. Gle, vidi ovdje. Kako mi glava, pa će ovo. Pazi ovo. Gdje si ustimao? Kod Jane? A? Ovo kod Jane? Kod mene pre kući bovom u sobove. Imamo se zubove. Da. Kod ti slijedao sobove? Da. Ja ću im kako ti ova vrata ulazna. I ovdje su sad ovaj prolaz, veli. Sad si izdefinisan. Da, sad sam debel, sam izdefinisan. Ne, sad krećem na dijetu. Dobio sam, gledaj to. Dobio sam plan ishrane, znači vam pokažem. Od bate Miloša, znači, jako dobar plan ishrane, mnogo bolji nego što sam inače imao. I pratit ću cao ovaj plan i nadam se ono da će da upali. Gaj to ovaj. Znači sve mi ispisao, tabela šta da jedem i plus, brate, kako se sprema sva hrana i sve. Znači, otkino ga li kako dobro napravio, to ću da ispoštujem. Ali rekao sam posle jednog 12 sati live ću to da krenu. Ne isplati se. Ne isplati se. Ne isplati se, brate, ovako ideš u Mehiko. Ali pazi, da, meni sam ne kaže, nemoj da kreneš na dijetu zbog Mehika. Ali kao moram, brate. Ne znam što, našla me taro mozgu da krenem na dijetu. Uvi, 5 dana i posle da krenjaš 20 tako sam na dan. A dobro to jest. Mislim, bolje na more, tamo uživaju još onako ono. Bićeš preozbiljan kad smršaš ovako si slađi. Ja vam kažem, ja ne bih da, ja bih dao da mi ostane ovakva glava, vi kakvi sam sladak. Je, a stvarno, i Ana mi kaže. Ja kad sam mršao izgledam nekako ko kostur. Nekako ne stoji mi. Izgledam kao narkomančina neka. Ne kao za da mršavi ljudi izgledaju kao narkomančina, ali ja izgledam kao narkomančina. E. Pa daj, ja idem da perem ruke. Ne treba nam ništa, ovdje imam vodu, jedino ako ćeš ti sok ili nešto.